Sezona je bila vrlo teška. Veliki broj baštovana izgubio je kompletne bašte zbog nevremena. Drugi deo baštovana borio se sa čitavim predatorskim lancem. Zato došli smo do faze sezone koju zovem popravnim ispitom. U ovoj fazi sezone možete ponovo da postavite kompletnu baštu, možete obnoviti ili ponoviti ono što vam nije uspelo, ali zato je važno da imate veliki broj sadnica. Stalno govorim i u svakoj epizodi ponavljam da ste kreativni ukoliko imate puno sadnica. I sada je došlo vreme da u julu postavimo julski rasadnik. Taj julski rasadnik vam je upisan u kalendarima za jul kao rotkvalend. Zapravo, tu ubacujemo veliki broj kultura koje će nam popuniti ne samo jesenju, već i zimsku zonu. Jesenja i zimska zona su blagodarne za baštovane. Većina predatora spava, odnosno povlači se, tako da napokon imate vremena da se odmorite i da dobijete vrhunske rezultate sa kulturama koje vam nisu uspele u toku sezona. Možda niste u prilici zbog visokih temperatura da obavite direktnu setvu u bašti kada je u pitanju postavka jesenje zone, ali ono što svakako morate da napravite jeste postavka rasadnika. Julski rasadnik je vrlo važno postaviti na vreme zato što od veličine i jačine tih sadnica zavisi kako će one izdržati ekstremno niske temperature preko zime, jer većina tih sadnica zapravo ulazi u zimsku zonu. Zato sa rotkvalendom nemojte da kasnite. Šta dobijate ovim rasadnikom? Dobijate zimsku zonu koja je puna hrane, vrlo lak uzgoj, kvalitetne sadnice, veliku količinu hrane i mogućnost da berete svežu hranu i pod snegom. Možete da pogledate na kanalu da ja i u januaru i februaru imam svežu hranu iz svoje bašte. Zimska zona zavisi od 2 rasadnika, zapravo 3. U pitanju su majski rasadnik koji smo već prošli, sve je to objašnjeno u lekciji 5, zatim jesenja zona, odnosno julski rasadnik objašnjen u lekciji 6 i jesenji brzi uzgoj. U ovoj epizodi postavljamo upravo ovo što vidite, a to je moj rotkvalend, julski rasadnik. A sada glavno pitanje, šta sadimo u okviru julskog rasadnika? Sada ćete pogledati kalendar i to upravo žutu traku u kalendaru koja se zove rotkvalend. Upravo kompletno žutu traku sejemo sada u rasadnik. Ja sam izabrala da posejem ljubljansku ledenku, dakle kristalka salata, postrana repa, bela i crna rotkva, sve vrste cvekle koje god želite da uzgojite. Unikum salata, salata je zaista hrskava i jako kvalitetnog sadržaja, vrlo je kvalitetna puterica. Zatim nansen salata nam ide i u jesenji brzi uzgoj, ali ja ću je staviti sada i u ovaj rotkvalend da imam više sadnica salate. Zatim sada se bavim i gorkim salatama kao što je različite vrste radiča, cikorija, endivija, praziluk. Ukoliko nemate dovoljno praziluka, sejete ga sada. Sorta karentan, sve su ovo zapravo radiči koje sam izabrala. Ja mislim da ima 6-7 sorti, blitva. Zatim od kupusarica, majski rasadnik nam je bio udarno mesto za sadnju kupusarica za zimsku zonu. Sada ne možete većinu kupusarica da sejete zato što da bi kupusarica izdržala zimsku zonu ili da bi se kupus uglavičio, on zaista sada već treba da bude kvalitetna sadnica, ali postoji nešto što možete da sejete. U pitanju je raštan ili raštika, lisnati kelj, kineski kupus, pak čoj. Sve to možete da sejete upravo sada u julskom rasadniku. Sada kada znate zašto je važno da postavite julski rasadnik i koje kulture sejemo, vrlo je bitno da znate da imate ograničen rok. Najkasnije do 10. avgusta obavite setvu julskog rasadnika. U mojim rukama nalaze se 2 gorke kulture koje ulaze u sastav majskog rasadnika. Zapravo ulazi ih više. Cikorije, endivije, radiči i rotkve, odnosno crna i bela rotkva, su nekako gorke i ljute kulture i većina baštovana ih izbegava. Sada želim da pričam važne informacije o tim kulturama, zašto ih uključujem u sam rotkvalend. Zapravo ja lično ne volim da jedem gorke salate i gorku hranu, ali su ove kulture uključene zato što vas hrane u jednom ključnom periodu, a to je period gladi u prirodi, a to je zima. Zapravo mene su rotkve oduševile zato što osim što imaju jako mnogo kvalitetnih
dodatnih nutritivnih vrednosti, o tome sada neću da govorim, jer svi možete te informacije da pretražite na internetu. Mene je oduševilo to što je to kultura koja vas u ključnom periodu gladi u prirodi, hrani 6 meseci. Dakle, vi imate jednu kulturu u bašti koju usred zime, usred leda i pod snegom možete da izvadite i da pojedete kao svežu hranu. Postoji mnogo načina da se pripremi, a da se smanji njena gorčina. Jednako i sa radičima. Recimo, ja ne jedem gorke salate. U mojoj ruci je 7 ili 8 sorti radiča koje ću posejati iz 2 razloga. Prvo, radič je salata koja tek zimi dobije svoju intenzivnu boju, dakle treba da se desi jak minus da bi ona dobila onu kričavu crvenu boju ili prošaranu kao što je Castelfranco. Tako da su to vrlo lepi prizori usred zime. Zamislite, onda padne snega, vi u svojoj bašti imate neke intenzivno crvene salate koje vam bude fina osjećanja. Drugo, to su salate koje imaju vrlo nisku kalorijsku vrednost i takođe sveža salata koja podnosi i do minus 25, što je jako bitno. Znači da vi imate svežu hranu u svojoj bašti. Dakle, mi trebamo da se navikavamo i na hranu koja nam se možda malo ne dopada. I ono što je ključno, postoje načini kako ćete smanjiti gorčinu tih gorkih salata. Jedan od načina jeste da se blanširaju. Blanširanjem se gubi njihova gorčina. Ja recimo volim radiče koji su pečeni sa lukom i krompirom, jer tokom pečenja one gube svoju gorčinu. Eto, nadam se da sam vam sada pojasnila zašto je važno da ove kulture koje možda čak i ne volite da jedete zaista uvrstite u svoj julski rasadnik. Od kupusarica još možete sejati kelerabe. Pogledajte moju zimsku zonu. Ja sam kelerabe brala bukvalno čitav januar i februar, dakle brala sam ih pod snegom. A ono što držim u ruci jesu nansen salata i praziluk. Ukoliko vam praziluk nije uspeo u okviru majskog rasadnika, nemojte da vas to nervira, postavite sada novi rasadnik i ubacite praziluk, jer ključno za zimsku berbu u bašti jeste da možete da berete upravo te otporne kulture. Praziluk je kultura koja podnosi i minus 20. Što se tiče nansen salate, nansen salatu treba da obezbedite u što većoj količini. Dakle, ako i ide u jesenji brzi uzgoj, salata koja će se brati za jelo, a bit će ujedno i rasadnik, nansen salata mora da vam bude dostupna u što većem broju, jer u pitanju je salata koja podnosi i minus 20. A sada osnovno tehničko pitanje, kako se postavlja julski rasadnik? To je ujedno i najčešće pitanje u samoj učionici. Zapravo možete da birate kako ćete ga postaviti. Da li ćete imati ukopane gajbice u bašti, da li ćete imati permamodel koji ćete konvertovati kao rasadnik, ili ćete možda odraditi setvu u saksijama. Zapravo ja baštovane delim na one koji su svaki dan u svojoj bašti i vikend baštovane. Ukoliko ste vikend baštovani, vi ne možete da postavite julski rasadnik u bašti zato što on zahteva zalivanje svaki dan. Ako niste u prilici da ga zalijete svaki dan, onda je jako važno da izaberete saksije. To je praktično zato što te saksije gledate svaki dan i svaki dan ih možete zaliti. Dubina saksija mora da bude do 10 cm. Trudite se da što ređe sejete, da upotrebite kvalitetan supstrat, jer posle ovog rasadnika mi nemamo popravni. Dakle, sve sada sejemo i to je to. Naredni rasadnik jeste decembarski. Ja sam izabrala malo drugačiji sistem. Ja sam izabrala setvene komore koje su postavljene upravo ispred vas. Postoji epizoda na kanalu koja se zove Setvene komore da biste videli zapravo kako se ovaj sistem postavlja. Sistem sam izabrala zato što mi je praktično da posejem jedan veliki rasadnik i ovde je 18 komora, zato što ću 18 kultura posejati, odnosno 18 različitih sorti, tako da mi sve stane u jedan permamodel. Kada biljke niknu, mnogo je lako da se takve biljke održavaju, već je postavljen rasadnik u obliku setvenih komora na kanalu u jednoj od epizoda, tako da se pokazalo kao najfunkcionalnije. Ja nemam zemljane gredice, prošle godine je rotkolem postavljen u zemljanoj gredici, sada ih više nema, tako da su mi izbor permamodeli. Ovaj se rasadnik u obliku setvenih komora vrlo jednostavno postavlja. Zapravo dno ovih komora napunila sam obično za baštinskom zemlju, treba budete štedljivi kada je pitanju humus, glistenjak ili supstrat. Nakon toga stavila sam samo centimetar supstrata i preko toga ću sada obaviti setvu. Dalji tok setve ću vam objasniti tokom epizode. Ja sam znači stavila baštinsku zemlju preko centimetar supstrata, zalila
i napravila pregrade, onoliko koliko mi je potrebno recimo da ubacim semena, obeležila svaku pregradu i sada ću tu baciti seme. Ono što je ovde važno, ja sam kao nekakve pregradice, odnosno zidove između tih malih komora, postavila setvene trake blitve. Hoću da budem praktična, a to je da blitva niče, pošto mi blitve uvek treba puno, zimska zona i zavisi od blitve, mislim, to vam je kultura koja se hrani zimi, tako da će ujedno blitva, kada nikne iz ovih setvenih traka, da bude neka vrsta živog zida, odnosno žive pregrade između drugih kultura. Tako sam iskoristila taj prostor, umesto stavim recimo nekakav štapić koji će ih deliti, ja sam sada iskoristila upravo blitvu koja će biti, eto, kao što sam rekla, živa ograda. Svaku od ovih komora sam već obeležila i sada je ovo spremno za setvu. Potrebno je ponovo zaliti jer već se osušilo jako je toplo. Ovde ću položiti seme, preko toga ide još centimetar supstrata. Ako imate blitvu koja je poređana oko bašte za proces fitoremedijacije, lekcija 5, ili ako ste ostavili 2 ili 3 materinske biljke u bašti, onda ste dobili ovakvu blitvinu kosu. U pitanju je seme blitve koje je sada već pomalo zrelo za berbu, jer zrelo je onda kada dobije smeđu boju, bukvalno onako kao kada kupujete u kesicama, tada se mogu rezati setvene trake. Ono što je najlepše od svega, blitva se već nalazi na svojoj setvenoj traci i to se pokazivalo u jednoj od epizoda, to su upravo te setvene komore, tako da je mnogo praktično uzeti ovu setvenu traku, obaviti setvu i kada nikne blitva, onda vadite jednu po jednu sadnicu. Ja sam bukvalno rezala ove zrelije delove setvenih traka i izdvajala ovakve pregrade, tako da će na tom mestu u setvenim komorama da poraste blitva. Kao što sam rekla, od kupusarica sejemo kineski kupus pak choi, sve vrste keleraba i Hoffmanov kelerabu. Zatim od ostalih kupusarica možemo još raštan i lisnati kelj. Ovo što držimo u ruci je upravo seme raštana. Vreme je da se to seme izdvoji, vidite kako ispada. I odmah, mnogo je lepo što recimo seme blitve, seme kineskog kupusa, raštana, keleraba izvlačim odmah iz svoje bašte, dakle uzimam ove setvene mahunice i direktno sejem sa biljke u setvene komore. S obzirom da vodim 6 učionice i da se pitanja stalno ponavljaju i da nekako navikla sam da odraslim ljudima koji imaju odrasle živote i tako su rasijani, stalno rezimiram. Tako da ću i vama sada da rezimiram. Kako smo postavili setvene komore? Napravite permamodel. U svaki permamodel napravite kocku dubine do 10 cm, napunite je baštinskom zemljom, zatim preko toga stavite centimetar supstrata. Do te faze ja sam sada došla. Postavila sam pregrade od blitve da bi bila praktična i sledeći korak je zalivanje. Sve ono što sejete sada po ovako visokim temperaturama, ja zalivam jednom rukom zato što imam seme raštana u drugoj, sve je potrebno dobro rashladiti. Ako želite da vam seme ne izgori na ovako visokim temperaturama, samo ga rasladite vodom. Uzela sam seme raštana i samo ću ovako da ga istresem nad njegovom komorom. Iako vam ostaju ove mahune, to nije nikakav problem. Evo ga. I moj raštan je ubačen. Dakle, prvo ćemo postaviti seme preko, utisnemo ga rukom i sada ću to uraditi sa svakom kulturom. Za julski rasadnik uzeli smo direktno seme blitve, seme raštana, a sada sam ispred semena rotkvi. Ove rotkve su čuvale baštu od stenica, dale su seme. Seme je u mojoj ruci. Potrebno je samo da uzmem ove mahunice i iznječim ih rukom i spustim u njihovu komoru. Ovo je bela rotkva, jednako ću posejati i crnu rotkvu. Daikon sam već uzgojila. U pitanju je ona emisija o reciklaži gde sam kupila daikon, posadila ga i dobila seme, tako da sam njegovo seme već izvukla, a ove rotkve su me hranile tokom čitave zime i sada su na kraju dale i seme. Evo vidite kako sam uzela ove mahunice, ja sam njih samo izgnječila, vidite kako pada seme. Može mešavina da bude rotkvi crna i bela, potpuno je svejedno. Na isti način se neguju i vrlo brzo se vidi o kojoj se rotkvi zapravo radi. Sada ovo samo pritisnete i uskoro zatvaramo. I seme salate možete uzeti iz svoje bašte. Vidite, ovo seme je pa skoro spremno. Ovdje će se razviti mali paprijasti deo i tada
možete da izvučete seme. Evo ja ću vam pokazati sada gde se nalazi vaše seme. Evo ovo je seme salate koje ja sad mogu da izvučem i da posejem. Sada je obavljena setva i želim da vidite ovako poređena semena pre nego što ih zatvorim. Ispred mene posejano jako mnogo radiča i dok sam ih sejala, razmišljam o tome da napravim gredice zimske koje su samo sa radičem, da je budu, pošto su to radiče različitih boja, i zeleni, ljubičasti, crveni, prošarani, žuti, tako da to bude zaista jedna umetnička slika usred zime. Naglašavam da nakon ovoga nemate popravni. Dakle, mi smo došli do svog popravnog. Imali smo decembarski, februarski, majski rasadnik, julski rasadnik i nakon ovoga mi zaista više ne možemo da ispravimo stvar. Zato savjetujem da posejete i više kultura nego što vam je potrebno, lako ćete ih udomiti. Sada pokrivam ova semena. Nemojte zaboraviti da pokrijete i ove setvene trake, koje su samo neka vrsta živog zida. Centimetar zemlje stavljate preko. Ovaj se rasadnik mora zalivati jednom dnevno. Uzmete onaj tuš, odnosno stavite onaj mali nastavak na kantu da dobijete kao tuš, odnosno to je mekano zalivanje. Ne smete nekim naglim, odnosno jakim mlazom, da ne biste poremetili seme i kasnije klice koje su vrlo osetljive. Sve vreme se zalivaju tako dok se ne razvije male biljčice, tada ste već i opušteniji. Ovu epizodu snimam zbog svojih baštovana u učionici. Učionica broji sada već gotovo 980 baštovana. Najveći procenat baštovana nastavlja svoj boravak u učionici. Jako sam srećna zbog toga jer radimo u 6 učionica sa vrlo kvalitetnim ljudima koji se trude da ova planeta bude bolje mesto. Tako da ako želite da vam budem kolektivni mentor u učionici, prijavite se. Imamo još mali broj mesta za vas. Ako želite da radimo individualno 1 na 1, možete se prijavite da vam uradimo projekat i nakon toga u koracima postavljamo na online konsultacijama vašu baštu, vi i ja.